A nedavno je profesorka imunologije sa Univerziteta Oxford Sara Gilbert najavila da bi vakcina protiv virusa korona mogla biti dostupna već u septembru. U kojoj fazi je testiranje i koliko je realno očekivati da se to desi na jesen, mi u nastavku pitamo našu naučnicu Mariju Zarić, koja je u timu profesorke Gilbert. Ona je radila na King's College-u u Londonu kao viši naučni saradnik i tamo ispitivala vakcinu protiv HIV-a, a od 2017. je zaposlena na Univerzitetu Oxford, gdje istražuje vakcine protiv malarije i od nedavno COVID-19. Dobro jutro. Dobro jutro, Majda, i dobro jutro svim vašim gledalcima. Kada je profesorka imunologije, dakle sa Univerziteta Oxford, Sara Gilbert, u čijem timu i vi radite, najavila da bi vakcina protiv virusa korona mogla biti dostupna već u septembru, mnogi ljekari su takve najave okarakterisali kao previše optimistične, te da je ipak potrebno mnogo više vremena dok vakcina bude spremna za distribuciju, barem do proljeća, kako oni kažu. A šta vi kažete sada, da li je i dalje izvjesno da ćete posao završiti do septembra? Pa koliko brzo će ova vakcina koju mi testiramo postati dostupna, zavisi prvenstveno od dve stvari. Prvo je dokaz da je vakcina bezbedna i naravno da deluje, odnosno da je efikasna. U našoj studiji vakcina će biti testirana na preko 5000 ljudi, od kojih će polovina primiti tu vakcinu protiv COVID-19, a druga polovina će primiti kontrolnu vakcinu protiv meningitisa. Onda će se ispitanici pratiti da se vidi da li u stvari oboljevaju od COVID-19. I naše očekivanje i nada naravno je da oni koji su primili vakcinu protiv COVID-a ne obole ili da bar oni koji su primili kontrolnu injekciju obole više. Tako da, u stvari, da bi smo znali kakva je efikasnost ove vakcine, za to praćenje i za upoređivanje između grupa nam je potrebno nekoliko meseci i naravno to će zavisiti od toga koliko ovi ispitanici budu izloženi virusu, to jest da li je virus i dalje prisutan i da li kruži u populaciji. Naravno i ovde u Velikoj Britaniji se čini da se epidemija možda polako stišava, primećuje se da je manji broj novoobolelih i smanjuje se broj inficiranih pacijenata koji se primaju u bolnice. To je naravno dobra vest, ali je takođe za nas jako bitno kolika će cirkulacija virusa biti u populaciji u vreme kada mi budemo radili ovo testiranje. Tako da ako je izloženost virusu jako mala i nema mnogo mogućnosti da se virus prenese, to će da otežava i produži testiranje vakcine, jer nam je, kao što sam već objasnila, potreban mali broj ljudi da se zaraze. Tako da je prva stvar koja može da utiče na to koliko brzo će vakcina biti dostupna, u stvari stepen izloženosti virusu, i testiranje bi moglo da se oduži ako ne bude mogućnosti da se ispitanici zaraze virusom. Sad, druga stvar je da li i kako da napravimo dovoljno vakcina koje će biti spremne za upotrebu. Dakle, paralelno sa kliničkim ispitivanjima, ono što treba da uradimo je da se pripremimo za proizvodnju velikih količina vakcine. Tu ljudi govore o milionima i bilionima doza koje su potrebne. I ovde u Velikoj Britaniji trenutno ne postoje nikakva postrojenja koja bi mogla da naprave tolike količine vakcina. I mi na našem institutu imamo jedno pilot postrojenje koje može da napravi određeni broj doza i to je ono što koristimo u ovoj kliničkoj studiji. Ali naravno ti kapaciteti nisu dovoljni da bi se pokrio ceo svet, koji u stvari jedva čeka da ta vakcina se napravi. Tako da mi vodimo razgovore sa velikim kompanijama, svetskim kompanijama koje su lotirane na nekoliko kontinenata i koje inače imaju mogućnost za masovnu proizvodnju vakcina i koje to rade za one vakcine koje su već u naravno programu vakcinisanja. Tako da je u stvari ta ideja da se i ta masovna proizvodnja pokrene paralelno sa testiranjem efikasnosti tako da u slučaju da se vakcina pokaže efikasnom i bezbednom, onda već imamo
veliki broj vakcina koje su dostupne za upotrebu. Tako da u nekom idealnom scenariju da bi sve išlo kako smo mi zamislili, da ne bismo imali ove prepreke o kojima sam pričala, moglo bi se očekivati da do jeseni 2020. mi imamo rezultate efikasnosti, naravno ukoliko postoji dovoljna prokuženost virusom u populaciji. I takođe u isto vreme cilj je da bar započnemo tu neku masovnu proizvodnju vakcina, tako da ponovo ako se vakcina pokaže uspešnom, onda te doze budu i dostupne za upotrebu. Samo nam objasnite, vi ste počeli 10. januara rad na ovoj vakcini, to jest vaš tim. Sad trenutno u kojoj ste fazi, da li već testirate tu vakcinu? Tako je, sve je započelo pre oko 3 meseca i u stvari eto baš juče prva 2 volontera su vakcinisana u ovoj našoj kliničkoj studiji. Dakle, započela je faza 1 gde ćemo vakcinisati 1102 volontera starosti između 18 i 55 godina, polovinu sa novom ovom COVID-19 vakcinom, a polovinu sa kontrolom vakcinom. Znači, posle toga, to planiramo da završimo za oko mesec dana, i posle toga sledi faza 2, gde će se povećati u stvari maksimalna starost ispitanika na 55 do 70 godina, a zatim i na preko 70, jer kao što znamo, starije osobe su u većem riziku da razviju težu kliničku sliku, tako da je jako važno ispitati da li vakcina štiti ovu ciljnu grupu. I onda sledi faza 3, gde će se vakcinisati oko 5000 volontera starih od 18 godina. Ponovo polovina će primiti COVID-19 vakcinu, druga polovina kontrolnu vakcinu. I u isto vreme, u stvari za sve to vreme, pratit ćemo efikasnost vakcine u smislu koliko ona štiti od virusa u poređenju sa kontrolnom vakcinom. I naravno, dobrovoljci iz faze 1 i 2 bit će uključeni u ovo praćenje. Kada u fazi testiranja neko primi vakcinu, koliko vremena treba da prođe da bi se zaključilo da li vakcina ima potencijal da zaštiti od infekcije koronavirusom i koliko ljudi je uopšte potrebno testirati? Vi pominjate da će biti oko 5000 ljudi, da li je to dovoljno? Pa dobro, već sam objasnila u ovom prethodnom odgovoru da će naravno koliko dugo vremena treba dok mi donesemo neki zaključak, da će to zavisiti od toga koliko virus cirkuliše među stanovništvom. Da. Tako da ako ga ima dovoljno, mi ćemo moći da odredimo koliko je vakcina efikasna u relativno kratkom roku, znači u roku od nekoliko meseci. Nadamo se, ako sve ostalo bude u redu, do septembra ove godine. Ali naravno, ako ga ne bude bilo među stanovništvom, onda studija može da potraje mnogo duže ili se čak razmatra opcija da ukoliko se vidi da se virus polako gasi, da se epidemija gasi, može se desiti da studija bude premeštena u neku drugu zemlju gde bi u tom periodu testiranja virus bio više prisutan. Da, znate šta sam vas pitala? Recimo, ovo dvoje što su primili juče vakcinu, kada ćete vi znati da li ta vakcina ima nekog efekta za recimo njih? Pa za njih, znači mi ne možemo pojedinačno znati, znači te dve grupe, grupu koja je primila vakcinu protiv COVID-a i grupu koja je primila meningitis vakcinu. Znači mi ne gledamo pojedinačno, mi poredimo ove dve grupe i eto nadamo se da će možda ova grupa ispitanika koja je primila COVID-19 vakcinu manje oboljevati ili neće uopšte oboljevati kad se izlože virusu. Da li vam je bilo teško? Da, recite. Ne poredimo, znači pojedince, naravno mi pratimo sve pojedince, oni ukoliko prate se njihov imuni odgovor i tako dalje, oni ukoliko razviju neke simptome, znači temperature, kašlje, oni nama treba da se jave ponovo gde ćemo mi da ih testiramo i da vidimo jel su oboleli ili nisu. Da li vam je bilo teško da nađete volontere? Pa ne, naprotiv, uopšte nije bilo teško, odaziv među stanovništvom je bio jako dobar. I mi smo jako zahvalni svim volonterima koji nam pomažu u ovom naporu da testiramo ovu vakcinu. A šta ste konkretno vi ispitivali? Kako bi došli do vakcina? Na čemu se ona zasniva? Koliki je to obim posla? Mnogi ne shvataju da u današnje vrijeme kada je sve dostupno, da je potrebno baš toliko vremena da se pronađe vakcina i da se testira. Pa mi smo ova vakcina je napravljena od virusa, znači to nije koronavirus. U osnovi vakcine se u stvari nalazi jedna oslabljena verzija virusa obične prehlade, takozvanog adenovirusa,
koji je genetski modifikovan tako da stvari ne može da se razmnožava u ljudima i da izazove infekciju. Također toj konstrukciji tog adenovirusa dodat je jedan deo genetskog materijala koronavirusa koji nosi tu informaciju o samo jednom proteinu koronavirusa. Znači to je u stvari znači kombinacija tog genetskog materijala koronavirusa koja je pridodata ovom adenovirusu. I taj protein koronavirusa koji se nalazi se u stvari na površini i igra suštinsku ulogu pri infekciji virusom COVID-19. I tako da koronavirus u stvari koristi ovaj protein da se veže za AC2 receptore u ljudskim ćelijama kada inficira ljude i mi se u stvari nadamo da bi u stvari ušao i izazvao tu infekciju. Tako da se mi nadamo da će vakcinacijom, koristeći ovu našu vakcinu, da ćemo razviti imunski odgovor na taj specifični protein koronavirusa i da će taj imuni odgovor sprečiti da koronavirus uđe u ljudske ćelije i na taj način taj imunski odgovor onemogućava dalju infekciju. I htjela bih isto da kažem da su vakcine ovog tipa koristeći ovaj adenovirus već korišćene u desetinama kliničkih studija i testirane su do sada na preko 1000 ispitanika. Pokazale su se jako sigurne i da se dobro podnose, tako da to očekujemo da bude slučaj i sa ovom vakcinom. Generalno oko vakcinacije su podijeljena mišljenja. Ta priča nije zaobišla ni vakcinisanje protiv COVID-19. Kako gledate na to? Mislite da koliko je u stvari vakcina značajna? Uopšte vakcinisanje? Da. Ja mislim da su vakcine jako bezbedne i da predstavljaju najbolji način da se populacija zaštiti od bolesti u nekom kratkom vremenskom roku. I u stvari lično smatram da je vakcinacija jedan od najvećih izuma i dostignuća moderne medicine. I imate primer jasan koji to pokazuje, a to je kada razmatrate doprinos vakcine protiv velikih boginja. Znači velike boginje ili variola je nekada bila jako zarazna i smrtonosna zarazna bolest, ali je globalno iskorenjena 1977. godine baš zahvaljujući vakcinaciji protiv ove bolesti. I naravno nemoguće je tačno znati, ali se procenjuje da bi oko 5 miliona ljudi godišnje umrlo od ove bolesti da naučnici nisu razvili vakcinu, što implicira da bi između 1980. i 2020. dakle u posljednjih 40 godina oko 200 miliona života da je u stvari oko 200 miliona života spašeno zahvaljujući vakcinaciji samo protiv ove jedne bolesti. I tako kao što vidimo, također i ova pandemija koja nas je sada zadesila je u stvari možda i najbolji pokazatelj kako život izgleda u nedostatku vakcine. Tako da želela bi da kažem da je vakcinacija jako korisna, da su tvrdnje da možda vakcine dovode do autizma ili da sadrže neke toksične teške metale samo mitovi i da nisu u stvari zasnovane na pravim naučnim činjenicama. Tako da u stvari ljudi treba da naravno poštuju slobodu govora i svačije mišljenje, ali da veruju samo pravim stručnjacima i naučnim činjenicama. Tako da to bih rekla na to vaše pitanje. Kada se pojavio novi virus, pričalo se da najčešće od njega obolijevaju muškarci i starije osobe. Da li je to potvrđeno danas nakon nekoliko mjeseci? Pa mislim da jeste potvrđeno, nekoliko studija je to potvrdilo. Zašto, ono što sam ja čitala i kako sam ja to razumela jeste da se to u velikoj meri odnosi na nivo ekspresije receptora koji virus koristi da bi ušao u ćelije. Dokle taj protein AC2 o kom smo pričali se nalazi na površini ćelija u respiratornom traktu, tako da virus se u stvari hvata za njega i to koristi da zatim se uvuče unutar ćelije i mi znamo da deca koje imaju blage infekcije imaju prilično nizak nivo ekspresije ovog AC2 receptora u respiratornom traktu. Taj nivo ekspresije se povećava sa godinama, a također se zna da je i veći kod muškaraca nego kod žena i izgleda i čini se da je to u stvari, mehanizam zašto muškarci i ljudi starije dobi oboljevaju više.
Takođe, kako postajemo stariji, ne možemo uvek da se izborimo sa virusima. Znamo da naš imunni sistem takođe stari. I posebno je teško izboriti se starim ljudima sa virusnom infekcijom ako postoji jako veliko opterećenje virusom, odnosno jako velika količina virusa u našem organizmu. Tako da ako smo izloženi tom nekom velikom virusnom opterećenju, on može nadvladati naš imunni sistem i to znači da ne možemo više da se izborimo protiv njega, tako da postoji u stvari više elemenata zašto stari ljudi i muškarci oboljevaju više. Kakva je trenutna situacija u Velikoj Britaniji i da li je, odnosno koliko je britanska vlada spremna da podrži vaše istraživanje? Pa ovdje u Britaniji epidemiološko stanje nije definitivno sjajno. Imamo jako veliki broj obolelih, jako veliki broj, to verovatno i vi slušate, umrlih od ove infekcije. Znači, naravno, stanje je zabrinjavajuće kao i svugde u svetu i velike nade se polažu u razvoj vakcine. Što se tiče vlade Velike Britanije, ona jeste podržala naš institut i ovu studiju. Donirala je 20 miliona funti našem institutu, koji će u stvari omogućiti rad na ovoj kliničkoj studiji i naš institut je na tome jako zahvalan. Za kraj, šta bi bio vaš savjet našim gledalcima? Pa, kao što sam rekla, htjela bih da kažem da znači naš institut i ova naša klinička studija nije u stvari jedina klinička studija koja se bavi ispitivanjem ove vakcine. Mislim da je u svetu do sada započelo 7 kliničkih studija koje sve testiraju različite vakcine na protiv COVID-19 i eto, ja se nadam i stvarno verujem da će bar jedna od njih biti uspešna, da je naravno potrebno vreme da se to sve ispita tako da budemo sigurni da je vakcina bezbedna i da je efikasna, da štiti, da nada definitivno postoji. Svi se tome nadamo. Hvala vam mnogo što ste izdvojili vrijeme za našu emisiju. Nema na čemu. Veliki pozdrav, bilo mi je zadovoljstvo.